Ćao drugari, ćao prijatelji, evo nas u još jednom videu. Nešto mi maglovito ovde, ali to je u stvari od ovog efekta sunca. Ćemo to malo da sakrijemo ovde. Ne, to treba ovalno. E, ne znam ni sam gde treba, ali dobro. Tako. E, bolje je. U današnjem videu ćemo da pričamo o tome... Svi znate, kad ste bili mali, da ste učili pesmice, da ste učili da recitujete, da ste morali puno puta da ponovite pesmicu da biste je naučili. A da biste je bolje naučili, onda je vaša mama ili tata dolazili su i pričali vam kako zapravo vi treba da zamislite sada da je to neko dešavanje, pa vam onda daje asocijaciju na nešto da bi vi zapamtili, pa onda uspete da povežete to što učite na pamet sa nečim, znači razumeti. Da bismo tako nešto naučili, mi moramo da razumemo. I tako je uvek, i dan danas jednostavno ne možemo da bubamo, i sami znate da kada se buba da nije dobro i da se brzo zaboravi, jednostavno kada se buba mi onda ne mislimo. Dakle, hoću da kažem da učenje je ništa drugo nego vizualizacija. Ako pogledate šta god ste naučili na pamet, vi ste to negde u svojim mislima vizualizovali i na taj način ste povezali, stvorili sliku i iz tih slika ste napravili nešto što je za sećanje i za pamćenje. Šta je to što mi danas učimo? Šta vi učite danas? Danas, šta god da se uči, mora se doći do onog jednog zida gde ne ide dalje, ali ako se nastavi, onda se to usadi i nauči. I to je uvek tako i uvek će tako i biti. Znači, to je jedno pravilo, to je sistem kako funkcioniše naša memorija i na taj način mi pamtimo. Ako ne učite danas ništa, a videli smo da je učenje jedna vizualizacija, jedno maštanje, jedno razmišljanje. Ako ne učite ništa, šta vi zapravo danas učite? U čemu ste vi danas dobri? Ako ne učite ništa i ako nemate nešto što ćete vežbati, nešto što ćete učiti, nešto na čemu ćete raditi, to znači da ste prepušteni svom podsvesnom i da ono u stvari čini za vas učenje. Ali kakvo učenje? Ako nemate vi šta da radite, vaša podsvest vas uči kako je život težak, kako je život komplikovan, kako se plašite ovoga i ovoga. Dakle, vi u toku dana puno stvari učite na taj način, jer vi kroz mozganje i razmišljanje samo stvarate dodatno vizualizaciju koja zapravo stvara slike vaše podsvesti i vi u stvari postajete sve bolji i bolji, jer svako učenje je sve bolje i bolje kako vreme odmiče. Sve što učite, postajete ekspert kasnije u tome, a ako ne učite ništa, onda vas podsvest uči kako je život komplikovan i jednostavno postajete ekspert za komplikovan život. Na sve strane, na gde god da se okrenete, komplikovan će biti život. Zato ne smete dozvoliti da se prepustite vašoj podsvesti, da ne radite ništa, jednostavno učite, učite, koristite um, a ne on vas. Svaki put kada uđete u onaj mod da krenete da mozgate, vi tada ne mozgate, vi tada stvarate slike. Vi na taj način učite. Vi na taj način učite. Učite, a što više učite, postajete sve bolji i bolji u tome. Tako da pokušajte svaki put kada se osjećate tako, na primjer, grozno, ili ako osjećate da ste u nelagodi,
ili ako osjećate da vam je loše, jednostavno shvatite da vi tada nešto učite. Svaki put kada gajite takve emocije, takve misli, vi zapravo ste prepušteni vašoj podsvesti, a ona čini najbolje za vas, a to je da uči da budete vrlo, vrlo stresni. Zato nemojte dozvoliti da vas podsvest uči, nego uzmite vi to u svoje ruke i učite vi vašu podsvest. Učite, nemojte dozvoliti da vas uči podsvest, zato što ona neće nikad iskreirati ništa valjano. Još jedna stvar je važna, a to je da ne smete da budete u trenutku kada kao, šta ću ja danas, ne znam šta ću danas, ne smete da imate taj moment, zato što svi vi želite i svi mi želimo da smo jednostavno super i da se dobro osjećamo i da imamo onaj moment kada kažemo, sad sam, danas ću da se opustim. Ili sad ću da se opustim. Ne možete da se opustite, budite sigurni, ako niste ništa radili. Ništa niste radili, a hoćete da se opustite. To ne ide nikako jedno s drugim i zato uhvatite, zaposlite svoj um, zaposlite tako da stvara slike, ali onakve kakve vi želite, a ne da on stvara i uči i da postajete profesionalac u negativnosti. I poslednje pitanje za vas danas je šta vi danas vežbate? Znate i sami da vežbom postižemo rezultate, da na taj način, jedini način uspevamo da napredujemo i jedino vežbom možemo ići napred. Ako ne vežbate danas ono što vi hoćete, šta vi onda danas vežbate? To je pitanje koje i onako dosta me trglo i dosta sam shvatio recimo u tome da vežba je zapravo vizualizacija, kao što kad smo učili pesmicu Mali, tako danas stvaramo isto te takve slike, ali negativne, i onda postajemo ekspert u tome. Zato pazite šta vežbate i vežbajte ono što vi hoćete, a ne ono šta vam je u glavi. Vidimo se, drugari, čao se.